Ćao, drugari. Za one koji su prvi put ovde, ja sam Boško, a vi se nalazite na kanalu Vreme istine, gde apsolutno iznosim samo istinu i ništa drugo osim istine. Sve što iznesem je argumentovano, da li papirološki, da li slikama, da li video snimcima, ali u svakom slučaju sve je dokazano, ništa nije priča rekla kazala. E sad ovako, želim da vam ispričam jednu stvar, pošto malo mi je čudno da za neke stvari naša država ne reaguje, jer smatram da, evo recimo, ovo što ću sada pokazati, smatram da je sasvim dovoljno za jednu normalnu državu da odreaguje. Evo ovako, da li ova slika, ovo mogu da pitam slobodno našeg dragog predsjednika, da li ova slika nije dovoljna da se po službenoj dužnosti uđe u zabavno-humoristički program, kako ga oni nazivaju, i da se proveri da li ove prostorije tamo postoje. Evo sad ćemo ovako da pogledamo još jednu sliku. Da li ova slika isto nije dovoljna da se uđe i da se proveri? Evo ovako, pošto ovako izgleda prostorija gde se zatvaraju učesnici u zabavno-kurističkom programu, ja sam siguran da u zatvorskim jedinicama ne izgledaju ovako prostorije. Evo ovako, dragi predsedniče, da li je to dovoljno ili možda treba da pokažemo nešto ovako. Samo sekund, evo recimo ova slika. Da li ova slika isto nije dovoljna da se po službenoj dužnosti uđe u Aleksandra Dubčeka 14 da se proveri da li ove prostorije postoje tamo ili sam ja to izmislio? Pošto ovo je definitivno nešto najgore i mislim da nigde u svetu ne postoji da se u ovakvim prostorijama zatvaraju samo oni najgori zatvorenici. Ovaj lazy bag koji vidite na podu, taj lazy bag je retko u toj prostoriji, što znači da ga nema često. To se desilo, eto, da bude u tom trenutku. Ja sam ga ubacio kada sam to fotografisao, a sad ću vam ispričati jednu stvar. Kada je naš dragi predsednik gostovao u emisiji Ćirilica, nama kao radnicima obezbeđenja bilo je rečeno da sva vrata od izolacije zatvorimo, da se to ne vidi, da slučajno statisti kad prođu ne bi mogli da fotografišu kako izgleda izolacija, da slučajno predsednik kada bude prošao tuda da to ne vidi. Pa mene zanima da li je naša država upoznata sa dešavanjima u zabavno-humorističkom programu, kako ga oni nazivaju, i da li ove stvari nisu dovoljne da se po službenoj dužnosti, izuzet ćemo ono zašto sam ja podneo krivičnu prijavu, to je nebitno, to je nešto privatno i to je drugo, ali zar ovakve stvari nisu dovoljne da se po službenoj dužnosti uđe u jednu kuću i da se proveri da li stvarno postoji ovakva vrsta zatvaranja učesnika, a da se to vodi kao zabavno-humoristički program, da li učesnici stvarno tamo bivaju zatvoreni bez vode, bez hrane, bez kreveta, da spavaju na pločicama. Meni se učesnica jedna javila za koju iskreno nisam očekivao da će se javiti, neću reći njeno ime zato što devojka još nije dobila novac, pa neću da je imenujem, ali je bila jako viđena u tom realitiju i jako je poznata što se tiče realitija Parovi. Ona je tamo bila sa svojim momkom. Devojka još uvek nije isplaćena, čak mi je i ona rekla da nikad do sada nisu bili brže isplaćeni kao ovaj put, s tim što ona nije dobila sav svoj novac. Ne znam iz kog razloga, to je ona trebala da ide da reši, da vidi, pa posle toga smo mi trebali da se čujemo, nismo se čuli jer sam ja bio u obavezama i ona je verovatno u obavezama.
tada kada je naš uvaženi predsjednik gostovao, kažem, tada je bilo zabranjeno da se bilo šta vidi, sve je moralo da se zatvori, da se slučajno neko ne bi uhvatio za telefon da to fotografiše. Drago mi je da ima vas koji ste shvatili da je dosta toga promenjeno u onom paklu od realitija, zahvaljujući mojim objavama. Ovi hejteri što hejtuju i pričaju da ja ništa nisam promenio, nema veze, neka bude da nisam. Drago mi je da ima vas dosta koji ste shvatili da zahvaljujući mojim objavama, mojim snimcima, uopšte konkretno mojim radom je promenjen koncept i dosta toga je promenjeno u tom realitiju koji se emituje na srećnoj televiziji. Oni to nazivaju zabavno-humoristički program, a ja sam 100 puta rekao da je to sve osim zabave i humora, znači tamo nema, možda sada ima u poslednje vreme, pošto im je omogućeno da mogu da uživaju i da rade šta god žele, dok, na primjer, evo recimo učesnica koja mi se javila, i ona je sama rekla da ne može da veruje da je njoj omogućeno, da je njima sada omogućeno da oni rade bukvalno šta žele, da mogu da spavaju koliko žele, da mislim bukvalno da kao da su u hotelu, kao da su u hotelu, da tamo valjda dobiju neke zadatke da nešto glume ili šta već rade, ne znam, ali uglavnom da je spavaća soba otključana po ceo dan, što to nikada nije bilo, nikada nije bilo da oni sami tamo peru sudove, ako je istina to da sve to rade, a verujem da je istina, nema razloga da me bilo ko laže, ko mi to pošalje, da oni sami treba da počisti za sebe, to nikad ljudi nije bilo i to svi vi koji pratite taj prokleti reality vrlo dobro znate da nije bilo. Mene samo zanima, i ovo je pitanje direktno za našu državu, za policiju, za predsjednika, za premijera, za uopšte ljude koji su nadležni da naša država funkcioniše normalno. Da li oni stoje iza toga? Da li je njima interesu da ljudi pate tamo, da se taj reality emituje na taj način, da ljudi bivaju zatvoreni kao da su počinili najgore krivično delo? Jer videli ste kako izgledaju izolacije tamo, evo još jednom ću pokazati kako izgleda izolacija u zabavno-humorističkom programu. Evo, za početak ćemo još jednom da vidimo kako izgledaju vrata te izolacije. Ja sam ubeđen da u zatvoru jedino ovako izgledaju vrata i nigde drugde, to sam apsolutno ubeđen. A unutra kada se ta vrata otvore, to izgleda evo ovako. Sad ćemo još jednom da vidimo. Sad ćemo još jednom da vidimo kako to izgleda kada se ta vrata otvore. Evo, to izgleda ovako. Vidite, vrata su tu sa, vide se sa leve ili desne strane, sad ne znam s koje strane će vama biti, vide se vrata. Čak se vide i potpisi nekih učesnika, da ne bude da je to ne znam gde. Zar nije dovoljno i ovo bilo kada je jedan od učesnika tražio da se hitno pošalje ambasada? Šaljite ambasadu, vidi se jasno da je napisano šaljite ambasadu. Zar to nije bilo dovoljno da se u tom trenutku uđe tamo i da se proveri da li je stvarno potrebno da dođe ambasada, da se sve to proveri, da su uslovi nehumani, da ne pričamo o nehigijeni i o nekim drugim stvarima. Evo, na primjer, ova slika, evo vi procenite, je li ovo zabavno-humoristički program? Je li ovo trebaju da gledaju deca i da ovo bude zabava i humor? Jer ovo zabavno-humoristički program. Evo, država, mene zanima, pošto živimo u takvoj državi, da eto, niko ne reaguje ni za kakve stvari. Zar nije dovoljno što sam rekao da imam ime apoteke od kojih gde se jasno čuje na snimku da jedan od organizatora kaže da se lekovi kupuju na taj način bez recepta, bez ičega i da tamo se dobija terapija u izobilju, da eto svako može da poželi šta god ono da popije, to će dobiti. Mislim, ne mogu da shvatim da eto dozvoljava se da iz ove prostorije sve kreće, da se odavde kontrolišu i igraju sa ljudskim umovima.
Sad mnogi će reći pa zašto ulaze, kako ulaze. Mnogi ulaze zato što su im dužni novac, to sam 100 puta rekao. Mnogi ulaze iz neznanja, mnogi ulaze zato što im se obeća sve i svašta pa se posle toga ne ispuni. Mnogo ljudi nije isplaćeno koji su bili učesnici pre par godina. Ali opet eto, ima ljudi koji i dalje to ne shvataju, koji i dalje su tu da hejtuju, da pričaju kako eto oni ulaze, ne treba ih žaliti. Verujte da nisu niko tamo, niko, ne niko, ali dobra većina ne uđe kao neko ko je pokvaren, nego tamo oni u njima probude zver i životinju da se oni ponašaju onako kako se ponašaju. Ja sam na mom YouTube kanalu ostavio jednu anketu gde možete da glasate, pošto se mnogo spominjao, to je spominjala moja problematična prošlost i da ja nemam prava da komentarišem. Ja sam apsolutno spreman da govorim o svojoj prošlosti i o tome što oni govore da je problematično. Tamo možete da glasate, pa eto, koliko bude bilo, što više bude bilo interesenata za takav klip, ja ću ga snimiti bez ikakvog problema. Isto kao što su me neki osudili kad sam rekao ako klip dostigne 20.000 pregleda, ja ću pročitati, neki su to shvatili kao ucenu. Ne, to nije ucena, to je samo dokaz da vas to zanima i ništa više. Znači, ja nikoga ne ucenjujem ni za šta. Što se tiče pretnji, pretnje dobijem i dalje, pretnje su onako sad već malo ozbiljnije, policija naravno ni na to ne reaguje, da neko pozove da pita, ej, kakve pretnje dobijaš, od koga dobijaš pretnje, jel si životno ugrožen, ne, to je nebitno, policija će eventualno da se angažuje ako se meni, ne daj Bože, nešto stvarno desi, e, onda mogu da dođu vjerojatno samo na uviđaj da konstatuju da sam ja završio kako sam završio, ali mnogi su mi rekli šta, sam si to tražio, jesam, sam sam to tražio, neki kažu nije to tvoj posao, slažem se, nije moj posao, ovo je posao svih nas da zaštitimo našu omladinu, da zaštitimo našu decu, da ne završe kao neki što su završili. Drogirani, silovani, zatvarani po izolacijama po 24, po 48 sati, ucenjivani sa razno raznim stvarima, to se sve, da kažem, manje više znalo, e sad kada sam ja izašao sa dokazima, sad je to potvrđeno, tako da meni nije jasno zašto i dalje država ne reaguje. I eto, ovo je direktno pitanje za državu, da li vi podržavate taj koncept realitija i to maltretiranje? Postavio sam pitanje zato što znam da novinari svi budno prate sve što objavljujem, u to sam apsolutno siguran, sve prate, to što oni ne objavljuju, nego medijsku pažnju daju nekim ljudima koji su sramota za ovo društvo, ali dobro, opet kaže, mediji su takvi, oni odlučuju ko će biti na naslovnoj strani, ko će da meni naslovna strana niti mi bilo šta od toga realno ne treba, ali opet, što kažem, nekad se znalo ko može da bude u novinama, ko može da bude na televiziji, ko može da iznosi svoje mišljenje. Danas svako se pojavi na televiziji, iznosi svoje mišljenje, tako da eto, ja bih voleo da neko od nadležnih odreaguje za ovakve stvari, pošto smatram da samo ovaj delić koji sam izbacio do sada je sasvim dovoljan, a ako ne budu odreagovali, ja svakako kažem, pročitaću ugovor koji učesnici potpisuju, znate da posjedujem taj ugovor, pročitaću taj ugovor. Sad sam trenutno u nekoj, da kažem, maloj gužvi, pošto se selim, pa imam eto nekih svojih malih tih, da kažem, problema oko selitbe, ali nebitno, nećemo o tome. To čim budem rešio, ugovor će biti pročitan, pa ćete lepo da čujete šta učesnici potpisuju, šta se njima daje na potpis. Većina učesnika i ne pročita ugovor, pa onda posle toga budu ubeđeni da su tamo bespravno, da je njima ugovor istekao, a u stvari su oni potpisali da produkcija može da produži ugovor u bilo kom trenutku bez njihovog znanja, i onda samo da ih obaveste, mi smo vama produžili ugovor. Tako da eto, to bi bilo to što sam hteo za sada da vam kažem, nadam se da nisam ništa zaboravio. Žao mi je što je jako malo ljudi pogledalo ovaj snimak sa youtuberom Niškim Profom sa kojim sam snimio. Dečko je jako inteligentan, pametan, od njega može da se čuje dosta pametnih stvari. Krivo mi je što eto te intervjue malo slabije gledate. Ima tu intervju sa Dimitrijem Pastuovićem, sa Miroljubom Petrovićem, sa Žanom Karaklajić, sa Bernardom Ljubasom,
ali eto, nažalost, ljudi se opredeljuju više da gledaju ono što je vezano za reality, ali okej, svako ima pravo da gleda ono što mu se sviđa. Tako da, eto, ja bih vam se zahvalio svima još jednom što ste tu, što ste od početka. Mnogo poruka dobijam na Facebooku od ljudi koji me podržavaju. Zahvalan sam svima njima i svima vama koji me pratite. Zahvalan sam i onima koji hejtuju, jer eto, to je definitivno njihov posao da dolaze na YouTube kanale da hejtuju, kako nas nazivaju, YouTubere. Ali dobro, neka hejtuju slobodno, neka pišu šta god žele. Čak sam čuo, neko mi je poslao da mi je neko u tom zabavno humorističkom programu koji se emituje na Happy televiziji psovao i majku i to. Mislim, to je opet njihova kultura, nije moja, ali dobro, svako ima pravo da kaže šta god želi danas i to je to. Ali eto, ja bih voleo da država odreaguje na ovo što sam pokazao, jer ovo izgleda kao da sam slikao neki zatvor, a ne jedan reality koji se naziva zabavno humorističkim programom. Ništa ljudi, pozdravljam vas, hvala vam što ste odgledali klip, možete da lupite like, ne morate, ko me je zapratio, hvala mu, ko nije možda me zaprati, ako želi, ako ne želi, takođe hvala mu, a ja vas pozdravljam, a vidimo se mi u nekom narednom klipu. Ćao, drugari.